Filipu je dijagnostikovana retka bolest, monofazni sinovijalni sarkom u pazušnoj jami leve ruke. Lečenje je započeto najpre u Tiršovoj na Univerzitetskoj dečijoj klinici i na Institutu za majku i dete u Beogradu, gde je primio 4 ciklusa hemioterapije. Nastavljeno je na Univerzitetskoj klinici u Frankfurtu kod profesora doktora Tomasa Volga, koji je propisao 4 ciklusa hemoembolizacije ciljane terapije da bi se tumor smanjio i dečak bio spreman za hiruršku intervenciju. Došli smo pre par dana iz Frankfurta gde je primio drugu terapiju i baš juče smo dobili rezultate na kućnu adresu gde se sa 9 cm se posle prve terapije smanjio na 7x5, što je za nas veliki uspeh posle prve terapije da se smanjio. Trebalo bi do 4 terapije da se nastavi i da se to smanji do 2 cm da bi moglo da se operiše uopšte tumor, da bi se odlepio od tih krvnih sudova. I nakon toga bi trebalo bi da se odradi operacija i da pređemo u drugu bolnicu gde bi se odradila ta operacija u Mannheim. Oni su nam predložili su nam da mogu da odrade operaciju bez amputacije i tako da sada prikupljamo novac da imamo u tom trenutku kada oni budu rekli da može da se odradi operacija, da mi imamo novac i da možemo da pređemo da se odradi operacija. Sredstva za terapiju u Nemačkoj i putne troškove za Filipa i njegovu majku u iznosu od 15.600 evra obezbedio je budžetski fond za lečenje u inostranstvu Vlade Republike Srbije. Međutim, za hiruršku intervenciju i druge terapije koje potom slede u Mannheimu na Univerzitetskoj klinici neophodno je oko 100.000 evra. Oni su specijalisti baš za njegov slučaj za sarkome mekog tkiva, sinovijalni sarkom, da mogu da operišu, ali oni traže amputaciju od 100.000 evra. Znači, tu bi ušlo i operacija, i zračenja posle, i hemoterapije, sve. Vi taj novac naravno nemate, sve ono što ste do sada mogli da skupite je relativno mali iznos. Da, mi taj novac nemamo, pokrenuli smo neke akcije, prvo smo mi skupljali, pa smo onda se uključili u fondaciju Budi human od Aleksandra Šapića. Sve to ukupno mi što smo imali, što je pomogla porodica moja i njena, stigli smo do nekih, sa svim ovim porukama i što ima u fondaciji, stigli smo do nekih 39.000 evra. Nama je bitno da mi imamo tih 100.000 uplaćeno u bolnici kad posle ovih terapija, kad bude bio trenutak za operaciju, da kad se bude dovoljno smanjilo da mi u tom trenutku imamo taj novac da bi odmah mogli da se prebacimo u tu bolnicu za operaciju. Do sada je u gradu Smederevo organizovano niz akcija prikupljanja novčane pomoći za lečenje Filipa Ivanovića. Odazvali su se gradska uprava, brojna udruženja, klubovi, pojedini preduzetnici i pojedinci, ali i đaci iz Filipove osnovne škole Dositej Obradović. Humanitarna fondacija Budi human otvorila je dinarski devizni žiro račun i dodelila SMS broj za Srbiju i Švajcarsku. Akcije prikupljanja sredstava u Smederevu se nastavljaju organizovanjem humanitarnih koncerata, gde će sav prihod od prodatih ulaznica biti upućen porodice za lečenje malog Filipa. Najpre 5. a zatim 14. oktobra u Centru za kulturu, gde će se održati koncert kulturno-umetničkih društava i program pod nazivom Zajedno za Filipov osmeh.